Dobar dan, gledate još jedno izdanje podcasta Može i lično sa Aleksom. Do sada su moji gosti bili roditelji stradale dece u saobraćaju, sportisti, MMA borci, bivši zatvorski upravnici. A sada po prvi put u podcastu gost će biti, mogu slobodno reći, jedan mladić koji na sve načine želi da pomogne svom ocu i ne želi da ostane bez njega. Uroš Markov je danas moj gost, a on će pričati o svom ocu Saši, kom treba transplantacija bubrega, jer njegovo vreme ističe. Uroše, dobrodošao. Bolje vas našao. Evo sad da krenemo od nekog tog, da kažemo, prvog sećanja koje tebe veže za tvog oca. Pa, moj tata je generalno mlad čovek. On trenutno sad ima 44 godine, a kada se razboleo imao je 34. Znači, on je već dijalizni pacijent 10 godina. I on je generalno mlad, sve mu se to u životu desilo. Reci mi što se tiče vas dvojice, generalno, taj neko tvoje prvo sećanje vezano za njega, je li to bio tvoj polazak u školu, obdanište, kakav je generalno bio vaš odnos, pošto ovaj, kao porodice? Pa, generalno, moj tata uvek radi, on je poljoprivrednik i bavi se poljoprivredom, gde nekad se dešavalo da je ceo dan na njivi, a nekad ono desi da je ceo dan i kod kuće. Ali kad god je imao prilike, on je bio tu i za mene i za mog mlađeg brata i da nas podrži i isprati u školu i dočeka iz škole, gde nekad se dešavalo da ga nismo i po ceo dan videli, jer on ode ujutru, dođe ruča i opet se vrati na njivu, jer mi držimo zemlju, bavimo se poljoprivredom i on je nekako bio je tu, ali trudio se da bude u svakom slobodnom vremenu i sa mnom i sa mlađim bratom. Jer, tačno se sećam, ono prvi put kad sam kretao u školu, to i on i mama su mene i dočekali, ispratili, ono sine, kako je bilo, kakvi su prvi utisci i to sve. I to je, na primjer, neko sećanje gde koje je ostavilo neki utisak na mene, jer nekako ja kako sam sve više i više odrastao i bio odvojen od njega, nekako uvek sam bio baziran i posvećen toj bolesti, razmišljali smo o tome. Koliko ti sad imaš godina? 22. A sa koliko si saznao da je tvoj otac bolest? Sa 14. I ti ideš u školu, normalno sa svojim negde vršnjacima, imaš različite interesovanja, u tom momentu saznaš da je tvoj otac bolestan. I šta se menja u tvom životu? Pa nekako ni ja, moj mlađi brat je tada imao 4 godine, ja nekako nisam bio svestan toga, jer nekako tata je uvek bio tu kao jača figura u našoj porodici, koji uvek sve i radio i pomagao i mučio i sve. I onda nekako za sve nas je bio šok kada se on razboleo. Jer kao glava porodice i on kao moj tata da se razboli. I meni to sa 14 godina nije bilo prihvatljivo, nisam mogao da shvatim. Dobro, kao tata je bolestan, ozdraviće. Do tada, na primjer, ja nisam nekako ni bio ni svestan koja je to bolest, kako će sve to da se odvija, jer sama dijaliza i sve to nije počelo od samog starta. I onda ja sam nekako to, tata je bolestan, ide da se leči, ide kod doktora, vratit će se i tata će ozdraviti, tako time sam se vodio. Ali onda vremenom kako su godine prolazile i kako je bolest sve napredovala i napredovala, onda sam malo počeo da budem svesniji situaciju u kojoj se on nalazi, u kojoj se nalazim ja i moja porodica. A u tom momentu kad je saznao da je bolestan, je li on nastavlja da ide da obrađuje njivu, da se bavi poljoprivredom, da zarađuje za vas ili se nekako drugačije odvija ta situacija? Pa u tom trenutku, kada je počela bolest da se razvije, on je dalje mogao, bio je, da kažemo, sposoban da se bavi i poljoprivredom i sve, i kućnim poslovima, dok kasnije, kada je morao da bude hospitalizovan u bolnicu i da leži, tada baš nije mogao. I tada, na primjer, je bio jako težak period i za mene i za moju mamu, jer sva neka primanja su išla od te poljoprivrede. Jer ta sama bolest nije krenula samo da su bublezi prestali da rade, jer to je išao ceo splet događaja da bismo došli do toga. A zbog čega je došlo do toga da njemu...
Pa on se... Da njemu bude potrebna dijaliza. Kako je došlo do te bolesti bubrega u stvari? Pa... On je, on ti počeo da se javlja kod našeg doktora u Samošu, opšte prakse, sa gripom. I tako ta neka kijavica temperatura i mi smo mislili kao ide leči se, ozdravi, ide leči se, ozdravi. I to je tako stalno išlo, da je nama to postalo čudno. I kasnije je krenuo da ima jake bolove u stomaku, grčeve, u stolici se pronalazila krv. I onda otišao kod gastroenterologa. I kod gastroenterologa, kolonoskopijom, su utvrdili da ima polipe na debelom crevu. I da su ti polipi morali da se otklone. Da je taj period za nas bio, iako neizvestan, da smo mi čekali rezultate, jer nismo znali da li su maligni ili benigni. Sva sreća, bili su benigni i kasnije, kada se on vratio, uputili su ga dalje kod nefrologa. I kod nefrologa su biopsijom mu je određen kao isečak bubrega, gde je tada utvrđeno da on, da njegovi bubrezi su već 50% bez funkcije. I gde on tada morao da leži u bolnici, gde su kasno... Šta za vas kao porodicu to u tom momentu znači? Da li to znači da ostajete bez prihoda, da se vaš život menja u potpunosti, jer prosto, mislim, ljudi bez financije svakako ne mogu da funkcionišu. Pa, čime se sad tvoj otac generalno bavi u ovom trenutku? Pa, pošto moj tata ide na dijalizu i kada se vrati iz dijalize mora malo da odmori, jer iscrpi ga sama dijaliza, on može da funkcioniše u ostatku dana ili sutra dan, tako da on i sad se bavi poljoprivredom, isto obrađuje zemlju, ali ne u tolikoj meri kao pre, jer isto nekada se desi kada ode na njivu, ima jake bolove u stomaku, grčeve i sve to, gde je mama čak morala da ide po njega da se on vrati, nije mogao da se vrati. I on se nekako nosi sa tim i navikao je da živi sa tim. Nekada ima dana kada može ceo dan da izdrži da radi, a nekada može samo da ode i bukvalno da se vrati zbog bolova i zbog umora. Koliko sad tvoj brat ima godina? Moj brat sad ima 14 godina. I on je isto tu, dok na primjer on kada je bio mali, nekako, isto ni on nije bio svestan, nije bio mali, nekako tata, bolestan, ide da se leči, ide kod doktora i to je tako, to, mi smo njemu to tako pričali. I... A koliko je ta bolest generalno uticala na vašu porodicu kao porodicu? Koliko su se negde prijatelji vaši udaljili od vas ili su vam postali bliži, rodbina, kako to generalno, pa generalno se mislim se odrašava na... Da je sama bolest najviše uticala na mene i na mamu, jer mama je dosta vezana za tatu i to sam slušao priče od pre, da oni kad su bili mladi su se uzeli, da je to baš bila ono ljubav, da nisu videli takvu ljubav. I mama mi je mnogo bila potrešena, isto i ja, dok, na primjer, naši kućni prijatelji i bliža porodica, svi su bili uz nas i svi su nas podržali i kakav god vid pomoći i podrške da nam je bio potreban, oni su bili tu da nam pruže. Dok, na primjer, nismo imali utisak da se neko udalji od nas ili da ne želi da nam pomogne, bukvalno svi koji su nam bili tu u tom trenutku su nam pomogli. Da li finansijski ili kroz možda tati nešto da odnesu u bolnicu kada je bio u bolnici ili nešto da nam pričuvaju kući ili mlađeg brata da čuvaju. Tako da, što se tiče te strane, svi ljudi koji su nama pomogli, ispali su i korektni, i ja samo mogu da im kažem hvala. A šta je generalno sad, mislim, kakav je sad trenutno, tvoj tata treba da ide na transplantaciju bubrega? Da, pa on kada je bio... U inostranstvu i... Da, jer on kada je bio kod nefrologa, tu je utvrđeno da su mu bubrezi već 50% otkazali. Gde je njemu tu već bio povišen kreatinin 505 je bio. On sad u stvari funkcioniše bez bubrega. On funkcioniše bez bubrega, gde samom dijalizom čisti organizam, tačnije dijaliza menja funkciju bubrega, gde, na primjer... On sad ide svaki dan? Tri puta nedeljno. Gde sam aparat čisti 10 puta manje nego pravi bubreg. Gde su njemu kod nefrologa ustanovili da ima autoimunu bolest.
da ima autoimunu bolest. Dobro, koja mu otežava sve to? Koja otežava i koja je sve to uzrokovala, da je sve to počelo od toga. Gde on počeo da se leči kortikosteroidima i koje je morao da prima, gde je imao 5 do 7 doza koje je primao na mesečnom nivou. I on je morao 7 dana da leže u bolnici dok on sve to isprima. I kasnije, kada je on trebao da primi tu poslednju dozu, njemu se stanje pogoršalo. Imao je jake bolove u stomaku, grčeve i temperaturu, gde se njemu to primanje tog poslednjeg leka odložilo za narednih 10 dana, gde kada je on otišao u bolnicu da ih primi, on je ostao i nastavio da leži tamo. I kada je primio tu poslednju dozu, stanje se pogoršalo i doktori nisu kao znali koje je dalje rešenje, nego da mu ugrade centralni venski kateter uz pomoću kojeg će da krene i da vrši dijalizu, od koga je sve i počela ta dijaliza. Ti sada živiš sa njima ili ne? Pa ja živim u Beogradu jer studiram u Beogradu i u gimnaziji sam isto bio u Beogradu. Jer ja sam svaki put kada sam mogao i kada sam imao slobodan vikend dolazio kući i pomagao i za raspuste, jer moj mlađi brat dok nije odrastao, dok nije mogao toliko, mislim, da pomaže tati sve to, ja sam uvek bio tu i sad sam, ali je, na primjer, dosta lakše jer tu je i mlađi brat. I onda... A koliko je to tebi sve promenilo negde tvoju, da kažemo, to tvoje odrastanje, tvoju mladost, odlazak na fakultet, recimo sada, ne znam, tvoji vršnjaci idu u provodu, u bioskop, a ti negde ideš, mislim, u svoje podsvesti znaš da moraš ići kući da se baviš poljoprivredom, da pomogneš roditeljima. Koliko je to izdvojilo tebe iz tog nekog društva, konkretno ovde u Beogradu? Pa, kada sam bio u srednjoj školi, nekako nisam bio svestan toliko da treba da idem kući i da pomažem i da radim. Obično, kada se zadesi da odem kući, ja završim sve i što imamo sve da se radi, ja odradim. Ja kasnije, kako sam godinama sazrevao i dolazile sve te neke obaveze, odlazio sam i više vikenda kući, više dana kući, kako bih tati pomogao sve što ima kod kući da se radi. Jer, na primjer, kod nas nema nešto mnogo zimi i krajem jeseni da se radi. Obično je to proleće, leto, početak jeseni. I nekako uvek sam gledao kada sam bio u srednjoj školi, moji vršnjaci, drugari, izlaze, dogovaraju se gde će za vikend, uzimaju vikend, odlaze negde. Dok ja sam nekada, na primjer, morao da odem kući, da pomažem tati, da pomažem mami, da budem tu. To, na primjer, tad ne mogu da kažem da mi je predstavljalo neku vrstu prepreke, ali nekako kao kako će društvo da gleda na to još. Ja nikada nisam hteo svima da pričam moju situaciju kakva je, jer nisam hteo neko da me gleda drugačije ili da me sažaljeva nekako. Znali su bliži prijatelji. I ja to nisam želeo da, mislim, da drugi ljudi znaju moje probleme. I onda uvek bilo, zašto ti ne ideš s nama, zašto ne ideš? Ja uvek sam rekao, idem kući, idem na vikend, lepše mi je kući i tako. Gde sam možda, nekada sam i želao možda da odem sa njima pre nego da idem kući, ali znao sam da mi je to obaveza i da moram tati da pomognem. I nekako kroz samu tu gimnaziju i sam taj fakultet, mislim da sam možda i brže sazreo i nekako video sve te neke stvari, neke vrednosti. I da možda čak porodica treba i uvek treba da bude na prvom mestu. I sad kada sumiraš negde sve te utiske od momenta kada se tata razboleo, taj njegov prvi proces lečenja, i kako se zapravo mirite sa tim da je njemu svakim danom, da kažemo, negde situacija sve gore i gore? I da bukvalno njegov život zavisi od brzine kojom će se skupiti novac za njegovu transplantaciju. Pa kada je on počeo da se leči, mi smo mislili da će se on izlečiti. I da je to, da kažemo, izlečiva bolest, da će moći nešto tu da se promeni, ali kako se vremenom stanje njegovo pogoršavalo, gde je uz pomoć lekova nije mogao da se izleči, gde je rešenje bila dijaliza jer su mu bubrezi otkazali, on se nekako, a i mi, smo se pomirili sa činjenicom da on mora da ide na dijalizu i da mu to je jedini način koji će ga dijaliza održavati u životu. E sad, vremenom, kroz godine, kako je on išao na dijalizu, sam organizam slabi. Organi u organizmu slabe. I nekako, što je više on godina na dijalizi, to su nekako neke teže šanse za tom transplantacijom. I on se lečio na VMA, gde
pre svega hvala njegovoj doktorki i doktoru koji su ga lečili, koji su uvek bili tu za njega i u po noći i u po dana kada njemu nije bilo dobro, mama i tata su pisali šta sad, kako sad, oni su uvek bili tu za nas da pomognu i da posavetuju ako moji nisu bili u mogućnosti istog tog trenutka da odu do bolnice. I on je stavljen na listu čekanja za transplantaciju u Beogradu, a kasnije u Novom Sadu, gde se čekao donor, ali pošto donora nije bilo... A koliko je zapravo ta svest negde o donorima kod nas prisutna? Pa mislim da svest o tome je kod nas jako mala, jer retko kod nas prvo zavešta svoje organe posle smrti. Mislim da više nas koji bismo zaveštali svoje organe posle smrti doprineli da više ljudi kojima su potrebni neki organi produžimo život ili čak nekako spasemo život u nekom određenom vremenskom periodu. Jer zato se moj tata odlučio na transplantaciju u Belorusiji, jer kod nas, evo, on čeka već 8 godina i kada smo podneli sve papire i sve to da krenemo da sakupljamo novac, onda smo kao ušli smo u celu tu priču preko fondacije, preko prikupljanja novca, počeli da prikupljamo novac i onda jedina sad šansa i nada nam je da prikupimo novac da bi otišao da se transplantira u Belorusiju. A na koji način mogu ljudi da mu pomogu? Pa ljudi mogu da mu pomogu tako što će poslati 1724 na 3030 ili uplatom na žiro račun fondacije Budi human kada ukucaju Saša Markov, jer tamo ima njihov i dinarski i devizni račun i PayPal gde mogu platiti novac. A pored koliko svih tih, je njemu još novca potrebno? Potrebno je još oko 34.000 poruka. Negde oko 6.660.000 mu je potrebno. I isto tako, pored svih tih donacija i poruka, mi smo organizovali i humanitarnu akciju na Terazijama, gde smo prodavali i kolače, i gde svako ostavio neki novac za to što su uzeli. I organizovan je isto humanitarni turnir u malom fudbalu u mom mestu. Te je baš bio veliki odaziv ljudi, čak tu došli ljudi iz Beograda i ljudi iz okolnih mesta, iz opštine. A, mislim, pored te dve humanitarne akcije, treba da organizujemo neki koncert. Tatini i mamini prijatelji hoće da organizuju neko humanitarno veče isto kod nas u Samošu. A isto sad ja čekam odobrenje za dve, tri opet lokacije u Beogradu, opet da organizujem neku humanitarnu akciju. I nekako svim snagama i svim sredstvima pokušavamo da što pre dođemo do te svote novca, jer 10 miliona, skoro 11, nije mala. I onda na svaki način i na sve moguće resurse mi se trudimo da skupimo tu svotu novca. I... A jesi zamišljao nekada da će to sve izgledati tako, da ćeš ti kada negde, ovaj, da kažemo, odrasteš, morati da skupljaš novac za svog oca, a ne za, recimo, za neke druge? Pa nikada nisam video sebe u tome, nikada nisam mislio da ćemo doći do toga kao da skupljamo novac, da ćemo čuti za transplantaciju u Belorusiji i sve to. I onda kad smo čuli, dok smo sačekali papire, nekako je meni sve to bilo, pa dobro, dok dođu papiri, dok prođe vreme. I onda brzo su mama i tata i predali papiri, sve to odobreno, pokrenuta fondacija. I onda baš se sećam sad, 4. oktobra ove godine, kad je to objavljeno, ja rekao, krećemo sad. I onda kad sam krenuo nekako, ajde, prvi video, drugi video, ljudi su počeli da dele, ja organizujem humanitarnu akciju, nekako se sve to brzo desilo i nekako mi je bilo i drago koliko se ljudi odazvalo i koliko ljudi pomoglo u tom nekom kratkom vremenskom periodu. I koliko god... A koliko su ti pomogle društvene mreže? Društvene mreže su mi čak i najviše pomogle, jer ja sam prvo tu objavio kao svoj video gde sam zamolio ljude da pomognu tati, gde su ti videi prošli. Ali, na primjer, najviše video koji sam objavio o svom tati i kako funkcioniše njegov život kada ide na dijalizu, kada se vraća sa dijalize, kako on funkcioniše posle nje i sve to, na primjer, taj video je dosta dobro prošao, čak ja mislim da ga oko milion ljudi videlo. I nekako tim videom smatram da sam i podigao svest o dijaliznim pacijentima, kako dijalizni pacijenti funkcionišu, da to uopšte nije kako ljudi misle i smatraju, da ljudi odlaze na dijalizu, vraćaju se posle toga, imaju normalan život i normalno funkcionišu, gde baš naprotiv, gde dijaliza
i mnogo iscrpi ljude i nekako ti pokvariti tu neku svakodnevnicu kojom se baviš. I jako je teško dijaliznim pacijentima da se pomire sa tom činjenicom da moraju sa tim da žive i da će živeti, jer dijalizni pacijenti mogu da žive od dijalize. Sad samo nekako na taj život, na tu svakodnevnicu baš jako, jako loše utiče ta dijaliza. I onda se trudim da kroz te neke videe, sadržaje koje ću u buduće kačiti, podići nekako ljudima više svijest kako to se dijalizni pacijenti nose sa svakodnevnicom, kako provode dan. Zapravo za njih ne postoji ništa osim te, da kažemo, te dijalize. Za njih je odlazak na more nemoguća misija, putovanje u neki grad je nemoguća misija. Ali, na primjer, dijaliza je moguća u nekim određenim gradovima koji primaju kao dijalizne pacijente, gde onda mora da se doplati nešto, je taj dijalizni pacijent, koliko ja znam, može da se dijalizira u tom mestu ako postoji mesto za dijalizu. Ali to je baš ono ograničeni gradovi i ograničena mesta gde to mogu. Ili postoje mesta gde može, ali je finansijski jako skupo. Da se priušti možda jedna za neki odmor, čoveku bi bilo potrebno 3, 4, 5 dijaliza i onda kada se sve to sračuna, to je, ja mislim, isto jako velika cifra da se plati mimo odmora i kada bi se platila i sama dijaliza. Tako da mislim da nekada i dijalizni pacijenti možda jako retko odlaze i van Srbije. Da. Možda i odlaze, ja ne znam. Njima je u stvari život ograničen na te neke, da, neke stvari, a i vama kao porodici njihovo isto, ovaj, da kažemo, negde sve svedeno na neki minimum. Da, jer tate, ono, obično odemo na neku banju ili na neku planinu, ono, na odmor nekad vikendom ili kada se on vrati iz dijalize pa sutradan, jer nekada odorganizujemo neki odmor ili nešto, ili ono, dodemo na jedan, dva dana, a dan pre toga, kada se on vratio sa dijalize, njemu nije bilo dobro taj dan. I onda na kraju ni ne odemo, jer tata vozi, a ja tada nisam imao položeno i nije imao ko da vozi, nismo mogli ni otići tamo. I onda dok on odleži, dok se odmori, dok ta bolest prođe, jer koliko puta se dešava kad dođe sa dijalize, on bude umoran, ima jake bolove i grčeve u stomaku, noge i ruke i prsti mu trnu, gde mora baš nekada i posle dijalize ceo dan da odmara i da leži kako bi ga to prošlo. I ti, na primjer, sada ispred sebe imaš ljubav svojih roditelja, tvoja majka ostala i dalje uz tvog oca, iako, da kažemo, postoje svi ti problemi, poteškoće, vi kao njegova deca ste oko njega, i koliko zapravo to utiče na tebe kao osobu, koliko si se zapravo ti promenio u odnosu na negde na svoje vršnjake? Pa nekako kad vidim kroz šta je sve moja mama prošla i u svom životu i pored tate, jer isto tako moja mama imala i jako isto težak život pre nego što se to sve desilo sa tatom, jer meni je tata 100% invalid, a mama 60, jer moja mama isto 2012. je posekla prste na nogama, nema prste, i pored svih tih nekih njenih poteškoća oko noge i oko hodanja, imala je isto i problema sa kukom, ove godine operisala kuk, ona je nekako uvek bila uz njega, uvek mu je pomagala, uvek je brinula oko njega, i onda kada ja vidim koliko se moja mama trudila i koliko je njemu pomagala, nekako vidim da je to stvarno bila i prava ljubav i da ta ljubav i dalje traje, jer ona je uvek tu za njega bila i u po noći i u po dana. Koliko puta se on budio u toku noći sa nekim bolovima, sa grčevima, gde je nekad morala da ga vozi i u hitnu i za Beograd, ona je uvek bila tu i da mu pomogne i da brine o njemu i da ga posavetuje, bukvalno ono. Ona je njemu, ja mislim, u životu bila najveća podrška. Uvek je bila tu za njega i nekako gledat ću da ja sutra, kada budem imao svoju porodicu, nekako primenim sve to kako je moja mama brinula u svojoj porodici i o tati, da tako sutra isto brinem i ja. Jer isto tako tata, pored i dijalize, imao je dve operacije. Jer svi dijalizni pacijenti nekada zbog povećanih parazitnih žlezda moraju da ih operišu, tačnije da ih izvade. I tata kada se operisao i kada ih je izvadio, on je morao isto kući da leži, da miruje. Mama uvek bila tu, donosila, da jede, brinula se sve. Pored te operacije, tata je imao operaciju isto i tetive.
gde se njemu detektiva pukla u januaru 2021. kada je pao na stepenicama, je bilo klizav, on je išao polako i samo kako je bio klizav, znači, on je pao. Tvoji roditelji su negde dokaz da prava ljubav i istinska ljubav negde ovaj zaista postoji. Da, da. I od kada je pao, on je morao da to operiše. I isto tako, ona je uvek, ta njegov oporavak posle te operacije noge je bio jako težak, jer on kada je dolazio i kada se vraćao sa dijalizom, nije mogao normalno da hoda. Imao i longetu i štak i sve. Dok je, na primjer, isto mama bila tu, to je tad je bila i zima, ona je njega i dočekivala i vraćala i ispraćala, jer tata kad, ide, kad tata ide na dijalizu, on mora da ustane u pet dok se on spremi, dok hode. Isto tako, taj vremenski period dok se njemu noga nije oporavila, isto i mama ustajala sa njim, ispraćala ga je na dijalizu, onda krenula da završava svoje kućne poslove, dok spremi ručak, dok sve. Tata se tad već vratio sa dijalize, ona mora da ode po njega da ga sačeka, da ga preuzme iz vozila, da dođe do kuće, do sobe, da sedne ili da legne. I ja mislim da je ona i da nije bilo nje, ona je nekako njemu, pored mene i brata, ona je njemu, mislim, najveća podrška bila i uvek se trudila i pomagala. Ali isto tako i za nju je to jako teško palo, jer oni su jako mladi krenuli sve to. Tata kada se razbolio ima 34 godine, nekako ni ona nije bila svega toga svesna, nije bila spremna šta ga sve čeka. Koliko smatraš da je taj njegov posao, ta poljoprivreda, ti teški radovi, konstantno, ne znam, bio vjerojatno na traktoru i tako dalje. Koliko smatraš da je to uticalo na njegovu bolest? Pa, da je zapravo to negde možda i bio uzrok svega toga. Pa nekada se dešavalo da je, kada se radi u jesen, da je napolju hladno, on mora nekada uđe da izađe iz traktora. Kada smo na njivi, tamo je jak vetar, jako duva, hladno je. I možda baš, možda je i od toga krenula ta prehlada, grip i sve to da se javlja. Možda ja to ne znam. Ali pored svih njegovih obaveza i svega, njemu je to jedini bio prihod da izdržava mene, mamu i brata, dok ja i brat se školujemo, dok ne završimo školu i dok mi ne počnemo da radimo. Jer on je morao to da nastavi kada je bio na dijalizi, dok ide na dijalizu, on isto u toku dana obavlja neke svoje poljoprivredne poslove, dok je, na primjer, pre kada je bio jak i kada je mogao sve, on to nekako završi za dva, tri, četiri dana, kada ima to ono, u sezoni, u nedelji, u mesecu, dok sad, na primjer, on to razvuče nekad, na nedelju dana, na dve nedelje, ono, dva put nedeljno, tri put nedeljno, kako kad može. I nekako on se isto prilagodio svemu tome, ali isto desilo se nekada da on ne može da ode na njivu. A koliko zapravo ta transplantacija koju on čeka može biti uspešna? Da li postoje neke garancije ili je sve prepušteno sreći? Pa, što se tiče doktora i što se tiče te same klinike, transplantacija je uspešna. I koliko ja znam da je u 90% slučajeva transplantacija uspešna i gde tata može posle te same transplantacije, dok se naravno oporavi, dok se vrati iz Belorusije i sve to, dok se završi taj pregled, te pripreme i sve to posle transplantacije i pretransplantacije, naravno neće on moći sad toliko da radi kao pre, jer ipak on se transplantirao i sve to, on će naravno, to će nekako vjerojatno zapostaviti, možda će naći neki drugi način ili nešto, ali više će nekako da brine o sebi jer ipak se transplantirao i sve to. Ako će se recimo za tebe nešto tada promeniti, osim što će biti sreće, naravno što tvoj otac može normalno da funkcioniše, mislim za tebe kao tebe, hoćeš nekako živeti na neki drugi način ili... Pa nekako nisam video neku svoju svrhu kako bih mogao da pomognem ljudima i kroz koji način, ali kako su krenule ove humanitarne akcije, da ih organizujem i to, i kako sam video da je to lepo kad ti ljudi prilaze, pitaju, ti ispričaš, nekako kad vidiš, kad izmamiš ljudima osmehe na lici, kada ih malo budiš svest o humanosti i da treba da pomažu ljudima, mislim da kada se tata bude transplantirao i kada budemo sakupili novac oko tatine transplantacije, možda ću čak početi da pomažem drugim ljudima kojima isto potreban novac za sakupe za određenu transplantaciju, lečenje, jer ja, na primjer, nisam bio svestan dok tata nije ušao u fondaciju i kada sam video koliko zapravo ljudi sakuplja i čeka na novac za tu neku novu nadu za svoj novi život i bolji život, tek tada sam nekako bio svestan
koliko je ljudima zapravo i potrebna pomoć, kako novčano, kako životno ili u bilo kom smislu, da može da im se pomogne. Jer, na primjer, vidio sam da ima i dosta i dece i dosta odraslih koji čekaju tu neku određenu sumu novca kako bi nastavili svoje lečenje i kako bi se izlečili ili nekako unapredili svoj život da ne bude toliko težak. Jer generalno vidim dosta ljudi boluje od autoimunih bolesti. Gde, na primjer, za autoimune bolesti ne postoji konkretan lek, nego za njih treba određeno lečenje kako se one ne bi razvijale ili napredovale i onda ti je potrebna ta određena neka svota novca za određeni lek ili za lečenje kako bi oni mogli normalno ili pa kroz neke segmente da nastave svoj život. A reci mi, koliko zapravo su ljudi svesni da drugima treba pomoć i da njihovo malo može nekome značiti sve? Pa mislim da u Srbiji je generalno jako mala svest o tome da ljudi treba da pomažu drugima, ne samo novčano, nego u bilo kom smislu. Kada je neko u nevolji ili kada mu je bilo koja vrsta pomoći potrebna da im se pomogne. Jer nekako došli smo u to neko vreme gde se sve gleda kroz neku korist. Ako ja nemam korist od tebe, nemaš ti mene. I to je tako nekako generalno današnjica. Dok, na primjer, kada ja kažem sad da je mom tati potrebno 10.780.000 za nas i za mene kao porodicu, je to velika svota novca, mi to ne možemo da priuštimo, ali kada bi se, na primjer, sad skupilo 100.000 ljudi koji bi dali 100 dinara, ta suma novca bi se skupila. Jer, kako da vam kažem, 10 miliona za nas kao porodicu, za nas četvoro je mnogo, ali, na primjer, za nekog pojedinca da donira 100 dinara, to nije mnogo. I onda tako kroz te neke stvari, kada bi se nekako malo svest u Srbiji podigla o tome, mislim da bi generalno i deca i odrasli nekako možda više pomoći imali i nekako veću šansu za nekim boljim životom i da li transplantacijom, da li lečenjem ili nekako mislim da ljudima u Srbiji treba da se podigne svest o tome i o fondaciji Budi human i o tome da ne samo novčano pomažu, nego ako vidiš da je neko u nevolji ili da mu treba pomoć oko kuće, da pričuvaš dete dok je neko na poslu, zdravstveno ili ovako, da ipak treba da se pruži pomoć, jer u toku dana pola sata ili sat vremena da izvojiš za nešto, mislim da nije puno. A reci mi koliko je zapravo sve to, da kažemo, negde obesmišljeno, što se te neke, da kažemo, povezanosti ljudi tiče. Koliko su zapravo ljudi negde, možemo slobodno reći, razrodili u tom momentu empatije, ljubavi, pomoći drugima. To nekako deluje sve, sad ti ovako nama, mislim meni konkretno, a i gledalcima kad pričaš, deluje da ti negde živiš u idealnoj sredini. Zato što obično nailazimo negde na nerazumevanje, nekako se ljudi povuku od te porodice i tako dalje. Odakle si rekao da si... Ja sam iz Samoša. Da, nekako deluje kao da su tamo ljudi drugačiji. Pa mislim da je nekako da su ljudi na selima dosta povezani, da se posećuju, da se viđaju, jer to je mali broj ljudi koji se viđa, koji mora do iste prodavnice da ode, do iste pekare, jer, evo, na primjer, mi u selu imamo dve prodavnice i jednu pekaru, i tu konstantno prolaze iste ljudi, kad se vide, popričaju, jave se jedno drugom. Ja, na primjer, kada sam otišao u Beograd, i u selu kada sam, uvek gde kod prođem pored nekog, dobar dan, kako ste, to je običaj bio kod nas. I onda kad sam došao u Beograd, i onda kada prođem pored nekog ili prođe neko pored mene, bilo mi je čudno da se ne javim. I onda rekao, onda sam vremenom shvatio, to su nepoznati ljudi, ne poznaješ ih, dok ja to nisam u svojoj glavi shvatio da ne trebam da im se javljam jer su nepoznati, dok kod nas u selu je to nekako bilo normalno. Da i nepoznatog čoveka, da znaš, opet ima neke veze iz sela, on je došao u selo, neka porodica, neka rodbina, pa se javiš. I nekako mislim da su ljudi na selu dosta povezani i nekako rekao bih topliji, jer, na primjer, kod nas u selu ima i dalje tih nekih okupljanja, fudbalskih turnira, imamo veliku pijacu, opet ljudi dolaze, odlaze, viđaju se, pričaju, isto tako kada su slave,
nekako ljudi se skupljaju, kupljaju. I mislim da nekako, kada vidim, kada odem kod neke porodice na slavu, to nema da su ljudi za telefonima, da su na TikToku, Instagramu ili već nekako, to je priča, to se čuje žamor, to nema ono sad muk i tišina da se ništa, nekako mislim da su ljudi na selu dosta povezani, dosta društveni i nekako više topli nego ljudi u gradu. Hvala ti, Uroše, što si bio gost mog podcasta Može i lično sa Aleksom. Nadam se da ćemo uspjeti da pomognemo tvom tati i na ovaj način. Dragi gledalci, eto, saznali ste od Uroša kako izgleda kada se dete bori za svog roditelja, koliko mu je bitno i koliko je značajno za njega što može da učestvuje u toj, da kažemo, pobedi svog oca, do koje će nadamo se doći. Ja vas pozivam i ovim putem da mu pomognete. Možete pronaći na fondaciji Budi human sve podatke za uplatu, sve podatke koji su potrebni za pomoć. Čuli ste koliko se zapravo razlikuju ljudi na selu od ljudi u gradu, koliko smo zapravo postali empatični, koliko smo zapravo otupeli na tuđe emocije, na tuđu brigu, tuđe probleme. Do sljedećeg gledanja, ostanite uz naš kanal Može i lično sa Aleksom.